tako blizu, tako daleko? Pa ne bih rekla da smo bili tako daleko, bili smo jako blizu, ali očigledne su neke stvari. Mislim da smo igrali 2 dana, da nam sudije ne bi dozvolile da ih pobjedimo, jer sama činjenica da zadnji napad imaju cijel minut govori o tome da sigurno im nije bilo interes da pobjedimo. Stvarno nemam nikad namjeru da komentarišem suđenja, ali ovaj put sam jako razočarana jer je to finale. Ponosna sam na svoj tim jer smo se borile od prve do poslednje sekunde, bilo je i dobrih stvari, bilo je i loših stvari, ali kad smo loše igrali, borile smo se, vratili smo se u igru, tako da sam stvarno ponosna. Đer nas nije nadigrao, jeste nas pobjedio taj jedan gol, ali šta je tu je, jedno veliko iskustvo za nas. Sigurno da će nam trebati vremena malo da se oporavimo od ovog poraza, jer iskreno lakše bi mi bilo da su nas razvalili 10 razlike i onda znamo da su bolji, a na ovaj način da izgubite finale mislim da prije svega nije fer i korektno, onda sam igrač ne može se osjećati lijepo. Je li bilo iznenađenje Gorbec na krilo? Pa nije, Gorbe prešla na krilo od početka sezone. Mi smo željeli da zatvorimo sredinu, da puštimo krila, u startu je ona to znala da iskoristi, u drugo poluvrijeme smo je zatvorili, onda je odbrana bila bolja, golmani su bili bolji. Ja opet kažem, stvarno smo se borile i svako ko je gledao utakmicu vidio je da Đer nas nije nadigrao, znači oni jesu pobjedili, osvojili svaka čast, ali nisu nas nadigrali, jesmo griješili, vraćali smo se u igru, oni su imali 3-4 gola razlike. Zamislite, u finalu imate 3-4 gola razlike, mislite da je gotovo, onda vas ekipa stigne. Tako da smo se stvarno borili, ponosna sam na svoj tim, žao mi je ove navijače što su došli toliko kilometara da nas bodre, ali teško je, stvarno je teško kad izgubite na ovaj način finale. Mislim, igrala sam finale, gubila sam, ali na ovaj način iskreno nisam.